čula? U studiju si rekla da je Kija bila dominantna na svadbi. Dora. A tebe je Zloba angažovala da pevaš. Dora. Kako se to onda samo Kija pitao? Pa to treba pitaš nije dvoje, ne meni. Ti si javila da je Kija bila dominantna. Pa jeste bila dominantna na svadbi. Džuskala. Ali Kija ne može mene lično... Izvini, samo sekund, izvini. Ali Kija i ja se znamo, ne možemo Kija i ja da budemo drugovi kao što smo Slobodan i ja drugovi. To što je ona fizički bila dominantna na svadbi, to apsolutno nema nikakve veze sa tim što je mene moj prijatelj okrenuo lično i rekao... A šta znači to, bila je fizički dominantna na svadbi? Pa znači da sam više videla nju koja je džuskala i koja je bila više prisuta tu s gostima nego Slobodana, razumeš? Da je ispalo tako, razumeš, da kao da je samo za nju slavlje, a ne za njega. Što opet ti kažem, nema apsolutno nikakve veze sa mnom, to je između njih dvoje. To je njihov odnos takav kakav je. Znači to, apsolutno, pitanje je postavljeno kao kako onda, on je tebe zvala na svadbu, kako onda ona može da bude dominantnija. Kažem, ona je fizički bila dominantnija na svadbi, a Slobodan je moj drug koji je mene lično zvao da radim svadbu. A Kija je njegova i dalje zakonita supruga i ostaće zauvek u mom životu njegova bivša supruga. I ona meni nikad ne može da bude veći prijatelj i da imam veću bliskost sa njom nego sa njim. Ona meni opet kaže, ništa nije loše uradila da bi ja nju napala. Ako me napadne, ja ću se branim. Ja nemam potreba da napadam devojku, ni zbog čega. Eto, prosto, bila sam na svadbi, dominantnija je bila, više su se slušale njene želje, ali to nije do mene, to je do njih dvoje i kraj priče. Pa dobro, normalno da se mladi ugađaju.